Prema prognozi meteorologa, krajem dana se na severu očekuje postepeno povećanje oblačnosti. Vetar će biti slab do umeren i jugozapadni. U subotu ujutru na severu i zapadu, a tokom prepodneva i u ostalim krajevima, usledit će naoblačenje sa kišom uz manji pad temperature. Od nedelje umereno do potpuno oblačno i još malo hladnije, mestimično sa kišom. Očekivane biometeorološke prilike mogu imati nepovoljan uticaj na osobe sa varirajućim krvnim pritiskom i respiratornim tegobama. Kod meteoropata mogući su glavobolja, pospanost i bolovi u mišićima. U saobraćaju je neophodna povećana pažnja. I naš poznati meteorolog Marko Čubrilo kaže da nas u narednom periodu očekuje zahlađenje i kiša, ali da je sve to i dalje neizvesno. Početak novembra bi mogao doneti hladne noći i relativno tople dane, a nakon toga je moguće jače zahlađenje. Na području Balkana bi moglo da dođe do ozbiljnih poplava na zimu, upozoreno je na sajtu AccuWeather, koji se bavi meteorološkim prognozama u svetu. Ovaj američki sajt izneo je detaljniju prognozu za predstojeću zimu. Navodi se da bi na Balkanu moglo da bude mnogo kiše, a malo snega. Prema rečima Alana Repera, iskusnog meteorologa koji radi za AccuWeather od 2001. godine, ova zima će biti sa više oluja u južnoj Evropi. U poređenju sa onim što smo vidjeli prethodnih godina, Španija, Portugal, jug Francuske, svi će biti pogođeni olujama, rekao je Reper. Prema njegovim rečima, najugroženiji gradovi bi mogli da budu Lisabon, Madrid, Barcelona, Nica, Rim, Atina i Bukurešt. Obilne kiše će pomoći rastu maslina u Portugalu i Španiji, ali će ugroziti živote ljudi u južnoj Evropi. To su oluje koje se ne kreću naročito brzo, međutim, baš iz tog razloga su opasnije i sporije će dolaziti od Španije do Italije, pa onda do Balkana i na kraju do Turske ili Ukrajine. Takve oluje mogu da donesu veću štetu. Nije kao što viđamo nevremena na severu, koje se kreću mnogo brže, rekao je Reper. Spori razvoj oluja će usloviti povećan rizik od poplava, posebno u severnoj Italiji i na zapadnom Balkanu, dodao je on. Poplave su već neko vreme ozbiljan problem za delove Južne Evrope tokom jeseni, kada je oluja Alex prešla preko regiona i izazvala brojne poplave. Oluje neće doneti radosti ni ljubiteljima snega, posebno na Alpima. Skoro sa sigurnošću mogu da kažem da će Alpi biti sa manje snega, posebno italijanski deo ovog masiva, zaključio je Reper.